Juče sam bila prvi put kod doktora. Ček, pogodi šta mi je rekao. Ostavi tu budalu. Svaki drugi bi se takvoj ženi već odavno predao. Od tada noću skitam. Spavam ceo dan. Kažu mi da sam načisto posrnula. Kafane, diskoteke, žurke, splavovi. Ma ja sam samoj sebi u lice pljunula. Toku znoju bilo koju noćas negde maziš. Ja bih opet bila tepih po kom ti gaziš. A danas sam bila drugi put kod doktora. I dao mi je neke roze pilule. Ma nema te doze, nema sile, magije, što bi sa moga srca čini skinula. Ponekad nekog sretnem. Odlepim za tren. Pa mislim, ima nade. Možda prošlo je. Ali se đavo javi u gorem obliku. Jer moja ljubav stvarno besmrtna.